Dobro večer i dobrodošli u prvu epizodu na ovom kanalu Zverke, Večer sa zverkama i u današnjoj epizodi ćemo, šta ćemo? Danas ćemo testirati okuse raznih pića. Bez alkohola. Jeste, Moramo ima. naglasiti jer alkohol nije zdrav, mi se nikad ne alkoholiziramo. Aha, možeš mislit. Uglavnom imat ćemo 3 pića od svake vrste, na primjer imat ćemo Coca-Colu, imat ćemo Pepsi, Pepsi, a nije Coca-Cola. Pepsi i sad ćemo još imat ćemo Imat ćemo Sky Sky Cola. Cola. Nikog ne reklamiramo. kola, Sve smo javi mi se platili ako- iz svojih džepova. Prije Sky Cola, on sam bliže. Neće se niko javiti. Niko se nikad nije ni javio. Uglavnom, mi ćemo probati pogoditi koji je koji i reći ćemo naše mišljenje koji je najbolji. Najbolji, a probat ćemo i pogoditi šta je. Jer, mislim, valjda imamo dovoljno istančano nepce da osjetimo razliku, iako ne pijemo baš. To ćemo vidjeti. To će Idemo. biti- idemo na prvu turu. Momak, daj meni i daj kafaništać. Evo, dragi gledalci, kao što vidite, Mateo je usuo u sve 3 čaše određeni smečkasti sadržaj koji je gaziran. Sad, nemoj se smijati jer je gaziran. Pa gaziran. I sad mi moramo otkriti šta je gdje. Odakle krećemo. Ovo Odakle. miriše Coca-Cola. Ovo je prva. Ovo je kola. Ovo miriše Coca-Cola. Ovo ne miriše kako. Daj, nemoj ovo radit. Ovo nije kola. Ovo je Coca-Cola, Sky Cola. 100%. Am probati. Miris. Ajde, ili odat. Ne, Odat, ja ću odati, kameraman. pa ćemo se naći na sve dvije. Naći. Ovo je prva. To je da, prva. Teova. Ajde, onda ćemo otalen. Od tade, ajde. otalen. Izvinite zbog neriječnika. Da ne bi dobio mononukleozu. Ne miriše Coca-Cola. Ovo nije kola. Nije cola. Ovo definitivno nije Nije Coca-Cola. Ajde, Kola neka. je. Da. Ani, mislim i da je Sky. Ali neću ništa. Ajde, probaj u srednju. Mogla bi kola. Ne, probaj srednju, nemoj mi. Smanjuješ mi očekivanje. Sad kad kaže ovo je 100% kola. Isto, jel? Nemoj to raditi. Ovo je kola original. Ne znam. Malo je slađa od ove, ja bih rekao da je slađa. Daj, brate. Je, ova je bljutava. Dobro, nemoj Nije pita. bljutava, nego nije slatka. Toliko kola. E, ova je slađa. A ovo 100% nije ni kola. Ovo je kola i Pepsi, ovo je nešto. Ovo je, vidiš, no, čak ima drugačiju boju. Malo je rijeđi. Malo je mutnije. Dobro se nije mutnije. Sky kola, 100%. Jel? 100%. Pa ja mislim ja po mirisu. Probaj. Nema mirisa. Probaj. Nekako, nema okusa. Šta je ovo? Ovo je vodenasto. Ovo je najjača po meni. Nije, ova je vodenasta, ova nije slatko, ova je najslatko. Ova je možda između ove dvije. Ovo je bljutavo. Ovo je bljutavo. Ali ne mora biti Coca-Cola najbljutavija. Nema mi smisla. Oni nam se smiju inače, iza kamere ubiću se. Što znači da je ovo sigurno sa kola sad. Brate, me sad sve... Ja ne znam. Ovo je original. Ovo je original. Pomještali ste ih. Ovo je srednja bila. Da, tu bila, ja sam uzeo da čašu. Vamo Nisi. bila. Taj to ovaj dalje najbljutavija. Ja ne mogu odlučiti. Sad smo i sve pomiješali. To je srednja. Meni sad sve iste. A što Ovako. najgore, vidiš koliko smo mi popili, imamo još 4 pića. Zna, nemoj mi to govoriti. Ajde, ovako. Još po jednom, Brate, nema mirisa više ništa. Ovo ima ružan aftertaste, by the way. To krpa neka stara. Ova mi je ružna, šta god Ovo, da je ovo mi je ružna. original, moje mišljenje, ne znam za tvoje, meni je ovo original. Ovo ću reći da je Sky Cola sigurno. Ili je Pepsi, nisam puno pio Pepsi, ali Pepsi. ako je to Pepsi, onda ne valja. To je Pepsi. Ni to bljutavo. Ja ću reći da je broj 2 kola. Smiju mi se za nije, ali kola je, brate. Meni su ove iste. Ja ću reći Cola, Pepsi, Sky Cola. Pepsi, Coca-Cola, ajde. Sky Cola, ne, Coca-Cola, Pepsi, Sky Cola. Znači idemo još jednom. Ja.
Coca-Cola. To sam ja kazao da Ja je sam rekao Coca-Cola. Sky. Dobro, ja sam rekao Coca-Cola. Da, ovo je Coca-Cola. Ovo je meni Pepsi i ovo je Coca-Cola. Ja, Dobro. dobro. Koji ti je najbolji? Ajde? Ova Ovaj mi je dva, najbolji. Ovaj mi je... Ne znam što pije, moraš piti. ova dva su mi... Jebote, ovo je kola. Nije! Nema kola, ovaki aftertaste. Ovo je Sky kola. Sky kola, kola, Pepsi. Ja ću ostati pri svom. Najbolje mi je ovaj srednji. Ovo je. Da vidimo da li smo se zbunili i idemo dalje. Ništa, idemo. Vi ćete na ekranu ovdje vidjeti Šta je dalje, mi nemamo. šta smo mi... To, Da, točno šta smo ja. pogriješili? Stvari vi ćete vidjeti od početka. Od cijelo. početka cijelog klipa. Cijelo vrijeme... I smijat ćete kako- nas koliko smo debila. Uglavnom, Eto, sad će nam naš... Otkrićemo ga na 1000k, Ajde. mate reći šta je gdje. šta je u prvoj? Šta je prvo? Prvo je Skyfall. Sky kola. Znao sam. Onda- Pogodio sam, jel? Onda je ovo kola. Ova kola. To je Coca-Cola, jes. Ja, ovo Pepsi. Jao, jesam to. Ja sam rekao Sky, kola, kola, Pepsi. Mislim, nisam siguran. Jesam, sve sam Znači ja pogodio. nisam ništa pogodio. Ja. Ti zamijenio prvo za Je tu si ga pogriješio odmah. Uglavnom, Ali čudi me Ove- da si sve promašio. protiv Pepsi ne valja ništa. Ovo je kola prvo po mirisu. Evo ga popi pa ti priča. Po mirisu je kola. Po mirisu je kola, ovo je meni odmah bila. A ovo mi ima ružan aftertaste, pa sam ga, zato Daj sam ga kolu. gurnuo. Jer ima aftertaste, dok ova dva nemaju. Slična su, ali ova je puno slađi od ovog. Ovo je puno Ovo je puno slađi. slađi. piće. A ovo ima aftertaste, pa sam po tom nekako razvrsto. Znači, Coca-Cola je najbolja. Da, Najbolja. najbolja. Pepsi ne valja ništa. Meni ovo ima aftertaste, odvratno. Meni je ovaj sličan skroz cool. Meni je sličan, ali poslije ima okusi koji ovaj nema. Baš ima ružan aftertaste. Dobro, ništa, idemo dalje. Ništa, idemo dalje. Idemo na drugo. Baš lipo. Ajmo idući. Ok, sad imamo... Druga runda, imamo sok od jabuke. jabuke. Imamo to sok, faner i... Šta imamo? Fruktal. Fruktal. Fruktal onaj u limenci plavi, ja mislim da ne bi bilo zabune. Pa krenimo, mislim, znam da je to blijed. Ovo ko pivo izgleda. Nije pivo, ali se Nije, zove. sve je sok od jabuke. Ajde, Nismo idemo alkoholični. dalje. Ajde, krenimo. Ovo miriše ko sok od jabuke. Ko bi rekao. A kakav ima okus? Ko sok od jabuke. Nije puno slatko. Ovo je fruktal 1.000.000%. Poslije kole nije slatko. Nije slatko, ali slatko je. Nije kisel. Malo kisel, nije puno uopće kisel. Nis ga miriso. Jesu. Ovo je frukt. Lijepo. Ne znam sad. Taj je malo kiseli. Bljutaviji. Kiselije. Ovo će biti teško. Dalje. Ovaj, stiju su u pivu. Faner je najbolji, 100%. I to bi moglo on biti. Po boji. Taj mi je- Ovo baš miriše na jabuku. Taj je malo slađi, možda. Jebote, ovo je slatko skroz. Ovo je nešto drugo od ova dva. Ajde sad idemo. A ne, moram. Idemo još malo probati. Ima dobro sladak. Šta na ovo? Moram bar to, a pogod, pio sam ga x puta. Dobro, Sam nisam ništa baš ne vidim. stručnjak u ovome. Nije toliko bljutav. To je bljutaviji. Ovo je to 100%. Hoćemo. Šta ti misliš? Ajde, jer ja znam šta. Ja mislim da mi je ovaj najljepši. Ajde, dobro. A Malo je zanimljivo. kisel, ja volim kisel. Pa jeste kisel. Ovaj mi je sladak, mislim nije loš, ali je sladak. Znam šta je. 100% Ja nemam ja pojma. sam 100% siguran sad. 100% sam siguran. Nadam se da između ova i dva neću pogriješiti. Ajde, reci. Evo ovako. Šta ti misliš? Ajde. Ajde, ovo je to.
To su kod jabuke. Dobro. Ovo ću reći da je fruktal. I ovo je, koji je ostao još? I ovo je faner, ajde. Iako je možda, ne znam. Ja isto mislim tako. Nije ni bitno. Isto, da je Isto. to fruktal, founder. Fin. Sad će Ajde. nam Mato donijeti rješenja. Ovako, pogodili ste prvo. Prvi je to. Prvi je to. Drugi je faner. Drugi je fan. Drugi je Drugi je faner. faner. A dobro, fruktal, jes, mogu on bi I najslaviji. fruktal. Ovo je najbolji. Taj. Meni je ovo najbolji. Ubjedljivo. Ovo smo bljutav. Mislim, ovo je to Ovo je milion definitivno posto. ne. Znači, bljutav je, nema okus, šećer i voda. Meni je ovaj najbolji pogledaj. Ovaj mi se ne sviđa. Ja više volim slatko, zato mi je ovo bolji. Ja volim kiselije. Ova jeste kiseli. Ova je više ko one zelene kisele. Jabuki na okus. Ova je slađi puno. Volite kiselije malo, onda ovaj, slađe, ovaj, Ovaj nikako. ovaj nemojte. Obrazložava cijenu. Obrazložava. Ok, i sada idemo Idemo, treća runda. Dalje! Evo nas treća runda, sad su energy urin. pić. Testiramo urin, ovo onaj prvi jutarnji mlaz, ovo onaj popodne. Sad srednji mlaz. Ne znam i ovaj mi ako onaj jutarnji. Ništa nećemo pričati. Šta imamo? Imamo 3 Energya. Imamo Red Imamo Bull. Red Bull, imamo Monster Lewis Hamilton i imamo Hell, obični klasik Hell. Pa da vidimo Ajde. razliku. Monster budi nam sponsor. Mi smo zverke, uklapa nam se logo u vaš. Kontaktirajte. Energy. Fin je taj. Uf, baš jak miris ima. Fin. Klasični, baš ko Red Bull i svi ostali. Ovo je baš najklasičniji. Ovo miris. mogao. Dobro, neću sad. Nećemo govoriti, aj probaj. Nagađat ćemo poslije degustacije. Po mirisu ne možeš. Ovo je ko slabija verzija ovoga. A i po boji se nekako vidi. I nema miris lijep ko ovaj. Ovo je zanimljivo. Ovo ima specifični okus jedan. Od ovog tamo, ajde, probaj. Ovo je blijed, brate. Ova zva puno tamnije. Ja sad ne znam koliko se na kameri vidi, koliko mi ovdje vidimo, ali ova blježi dosta. Ovo je drugačiji. Ovo je Jel? skroz drugačiji. Jebot, šta je ovo? Ova dva sa... Ovo je Monster. Izvini. Ma ja mislim da je to Monster, zato što ona nisam nikad... Presladak je, on inače presladak. Nisam nikad Ja pio. sam mislio da je sličan ovim, ostao mi je u sjećanju kao najsličniji klasičnom Energy okusu, ali Nije. ovo je nešto potpuno drugo. Nisam taj nikad pio Monster, zato mislim da je to Monster. Ja jer je sladak dosta. Sad, ovdje se utakmica lomi. Ovdje. Baš se lomi utakmica. Ovo je Red Bull. Plaćen srčan je. Ja znam šta je šta. Znam 100% šta je Ajde, šta. dođemo. Ajde ti prvi. Red Bull, Da, Hell, da. Energy. Onaj Monster. Energy, Monster. Monster, Red Bull, Hell. Mate, prosvijetli nas. Evo je upravo. Ovo je jači. To Red Bull. Jači. Miris. Ja sam po mirisu mogu. Ali meni ovo ima okus Red Bulla. Ne znam Pa šta. sličan je pa... Ovaj ima jednu notu jaču od ovog. Samo je to razlika. Jednu notu ima jaču. Samo pomiriš. Koji ti miriše na Red Bull? A je taj specifični miris. Meni je... Ovaj mi se sviđa. Sviđa mi se, ali nije. Bruta, a nije isti. Nije to. Baš nije Ne isti. da vidim, Mislim nisam se- ovaj probao da smo... Ima je finu notu jednu, baš je ukusan. Ne znam šta je, ali sviđa mi se. Brutalan. I presladak je za razliku od ova dva. I ovaj sada koja ubija. Ova ubija, Ovaj je ovaj možda mi- najmanje. Ali ovaj mi je čak najbolji. Meni. Ja. Da. Ne znam što, ali Dobro, izgleda da ajde. jeftinije pobjeđuje danas.
Dobra alternativa Red Bulla, ipak Red Bull je da. meni malo bolje. Dobro, A ovaj mi je bolje, super bolje, isto. za nju čuju. Znači, ne bi mogao odlučiti između ova dva, zato što su drugačiji. Ja ću umrijeti. Ne mogu reći koji mi je bolji. Da, to je, ali meni je ovaj bolji. Ovaj. Ne znam Dobro, što. meni ovisi. Znači, ova dva bi ajde stavi na prvo mjesto, Je. ovaj pa na drugo. Dobro, ništa, idemo sad malo saprati naše nepce od ovog šećera. Idemo na rundu. Voda. Voda, mineralna. Ajde, seljačine. Nu, Ovako, imamo prvo jednu zanimljivu stvar. Pijemo iz Janinih čaša, a u samo jedno je Jana. Pronađi Jan. Imamo 3 vode, za jednu sam siguran da ćemo je razaznat. Znači, to je klasična kućna kišnica koja pada preko luka. Njegova kišnica, on će znat koja. Moja, to sam ja skupio ko Bandić po Zagrebu, snježne kuglice. A druga je, vamo, jedna naša brendirana voda Leda i Ana, najpoznatija općenito. Ajmo u redu. Znači, ovo je baš ono ekstreman test. Ovo ima miris, samo Miris po što nije dobro. Red Bullu, jel? Voda. Ko voda, brate. Šuti. nakon onih, Baš voda. ajde, pa nakon onog svega, nema nikog. Dobro, ajmo srednju. Mora se moći razlikovati voda. Ja sam mišljen da se mora. Ovaj mirše na Red Bull. Neko nije dobro opročašen. Dobit će otkaz. Što spuštaš, moram ja vrlo. Aj probaj. Ovo je malo gorča od ove. Je slična ovi. No, nije slična kišnica, 100%. Uje. Je kišnica, baš se razlikuje. Vesti se. Onda ima naj. Znači, ok, tija smo se složili. To smo riješili, ustavno, to sam znao. Sad je ovdje problem. Kako mi ostaje ružno poslije svih onih sokova, a malo osvježenja. Ovo čaša nije dobro. Ne moraš bar neki okus mali pronaći. Ovo je prva, ali tako, nemoj brkat. Ne znam, bukvalno mislim da je ovo Jan. Ne znam Čak zašto. ja tako mislim. Je. Jana, Leda, kišnica. Mate, prosvjetna. Otkri. Sve točno. Znaš što? Ledu u zadnje vrijeme često je pijem. Ima razliku. Malo je gorča od ove. Ja sam pogađao s grvad. Znači, tvoju kišnicu ne pijem. Ne pijem ni Jana, pa me Ledu najmanje pijem, tako je. Ovaj meni najbolja. A meni je fina voda. Pit skroz. Nekako klizi. Ovo je za kavu mućavac. Šta ja znam. Ono klasična vamo Hercegovni čatrnka, što mi kažemo. Meni je mrtvo bolja. Jana. 2% bolja. Bio sam i voda je. Voda je. Samo se ova osjeti. Pardon, moram potruditi svega. I sad idemo uzburkati naše želuce sa mineralnom vodom. Minirealnom. Gaziranom. Gejziran. I što mi kažemo kiselom vodom. Idemo dalje. ajde brže, nemamo cijeli dan. I ovo je peta, zadnja runda. Imamo, što imamo? Gazirane vode. Gazirane vode, mineralne vode, kisele vode, kako god. s Jest, kojih ste imamo- god krajeva. Nemam pojma gdje Imamo, šta. ja ne znamo, redoslijed imamo Kiseljak, Kiseljak, Jamnica, Sarajevski, to moramo naglasiti. Jamnicu i I Olimpiju. Olimpiju gaziranu nikad u životu Nisam nikad pio probao. I mislim da ćemo ovo pogoditi. ove sam probao da sam i nešto popio, ne volim uopće kiselu vodu, ali Ajde, kiseli. Ajde. Mislim, volim samo u kombinaciji s bijelim. Ništa. Mi ne pijemo alkohol. Voda kisela. ne volim ja to, mi je gorko. Gorko. Ma sve su mi gorki. Ajde dalje. Ne znam. Ne znam ništa. Ne znam i dok ostale. Ovo mislim da sam ubijeljen, da znaš šta. Nikako isto, jel? Ova je blaga naspram ove. Jel' da? A jebote, tek sad ne znam. Ova najviše pršći. Je. Sad ćemo i koja.
bljutava. Ovaj ima minerala više. Da je Osjeti se bljutava i najviše gazirana. Ajde. Da vidimo Šta tvoje mogu? mišljenje, kolega. Zverko. Aj, pošto je ovo nešto između svega, reći da je to Jamnica. Dobro. Dobro. Ovo je... Olimpija. Olimpija, a ovo je Kiseljak. Dobro, Ove dvije su Olimpija i Kiseljak. odluči jednu, ne možeš mi to raditi. Aj, Šta je šta? Šta je Olimpija, šta je Kiseljak? Kiseljak, Da? on je, brate, A ovo je... ovo Olimpija. Složio bi se s Kiseljakom definitivno. Kiseljak mislim da je najžešći. Ja se isto složim. Ovo je jeftina mineralna. Baš nema ono... Ma taj neki... Slabo mineralna. Ne znam. Ble. Vidi ovo. Viš kako iz ove izlazi? A čak se između ove dvije ne znam što. Inače, znam da je Kiseljak puno više gaziran od Jamnice. Ukus identičan. Ja ću ostati pri svom, znači Ja ću Olimpija, ostati pri tvom. Olimpija, Ja ću ostati pri tvom. Kiseljak, Jamnica. Olimpija, Jamnica, Kiseljak, prosvjeti nas. Prvo je Olimpija, pogodili ste. Drugo je Kiseljak. I Treće je Jamnica. Ali, rekao sam. Vratite klip i pogledajte, rekao sam. A rekao sam... Okus ne, rekao sam, ali ukusom je bila na Kiseljak. Ali nisam mogao pomisliti da je Jamnica gaziranija od Kiseljaka. Jer je on uvijek najžešći, meni bio. Znači, pijemo iz malih plastičnih boca od pola litra. Možda je to pravi razliku između staklenke, ne znam, ali... Ja sam pio Kiseljak iz onih staklenih zeleni. I ja Zato mi je ostalo da je baš ga je. Ali okusom me povlačio, ali me to znanje o gaziranosti me na nju povuklo. Ali nije. Ne znam. Ne znam, ja bi išao... Meni je ova loša. Ova je loša. Ova je loša, brate. I okusom i svim. A ove su mi dvije identične, samo ovaj proču. Ova je gaziran. Ja bi ipak na ovo. Pa bi. Ova je možda malo... Kiseljak je ipak najbolji. Ali ovo je previše. Mislim, previše je, ako bi kombinirali s nečim, dobar bi bio. Ali ova je najbolja. Pa ova. Definitivno. Ova je najbolja. Ja. Ajde, slažem se, ova. Jer ovo je baš Ova nešto, ružna. nešto... Možda je bilo ne dobro kad kupujte bi ovu pomiješali ružnu. ovu i ovu. No, Ovako. šta si napravio? Ja sam mislio najbolju gaziranu vodu ikad. Kupite zverka gaziranu uvu i ovo je najbolje sad. Ovo je najbolja. Ja stvarno dobro. Dobro je. Ova je malo ljuta, ova je previše, Prilika ova je ispojiti. sredina, taman, sad i ova je taman, sredina. Sad je sve tamanje. I dok smo tamanje, od tamana ćemo na kraj klipa. Slažeš se? I evo nas na samom kraju klipa, kao što vidite, ovo je sve što smo popili, ima raznih sokova, voda, energija, kola, ajde, svega ima. Sve smo sve zbrjali za ovaj klip. A ako vi imate neki prijedlog šta bi mi još mogli snimiti, jer mi imamo ideje, a i nemamo, zato nam vi trebate tu, kao naša publika. Slobodno u komentare napišite neki prijedlog i lajkajte ako vam se ovo sviđa i imate subscribe da nas pratite, brate. Se trudimo. Sutra, trudimo se. To je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. A do tad... Pazite na zverke.